Dobro reč, ja sam Vladimir Veljković, a vi kao i svakog petka na regionalnoj televiziji Pirota pratite politički magazin Oni kažu. Ukoliko ste pratili našu prošlonedeljnu emisiju, kada je naš gost bio ministar Goran Trivan, naravno bilo je tada reči o mnogo drugih stvari, dakle pričali smo pre svega o izgradnji malih hidroelektrana na Staroj planini, ali ministar Trivan je tada rekao da je jedan od pionira ekologije u Srbiji bio zapravo profesor Danilo Marković, Danilo Ž. Marković. Profesor Danilo Ž. Marković preminuo je ove godine 3. aprila, a mi smo rešili da ovu emisiju posvetimo upravo njegovom liku i delu. O tome kakav je bio profesor Danilo Marković ja ću razgovarati sa mojim večerašnjim gostima i nadam se da ćemo pokušati da što bolje opišemo njegov akademski rad, ali naravno i da se dotaknemo i nekih svakodnevnih tema. Pre svega želim dobrodošli u našu studiju, nadam se da se nećete naljutiti, krenut ćemo s ove strane. Profesor Neško Marić, hvala vam na vremenu koje ste posvetili gledalcima televizije Pirot. Pored njega, Nebojša Ranđelović, hvala i vama, profesor Pravnog fakulteta u Nišu, hvala na vremenu. Profesor Nebojša Bogdanović, također sa Niškog univerziteta, hvala i vama. Dobroveče vama i vašim gledalcima, hvala na pozivu. Nisam profesor sa Niškog univerziteta, ja sam direktor DDOR-a Novi Sad. Izvinjavam se. I bio sam potpredsednik regionalne privredne komore Niš i poznajem Danila Ž. Markovića, pa ću govoriti kasnije o tom. I profesor Petar Anđelković, hvala vam na vremenu koje ste posvetili našim gledaocima. Profesor, ajde, krenemo od vas, ići ćemo ovako u krug. Vaša neka prva asocijacija na lik i delo Danila Markovića, poprilično specifična ličnost koja je zaista ostavila veliki trag, da se podsjetimo, bio je ministar u dve vlade, potpredsjednik u dva saziva Skupštine, ambasador u Rusiji, to je ono po čemu je najprepoznatljiviji, čini mi se. Pa, ja sam dugo poznavao profesora Danila Ž. Markovića. Naša saradnja je počela kao profesor u gimnaziju kada sam bio, zatim na Staljane, kad sam postao načelnik Pirotskog okruga, a on bio potpredsednik vlade i ministar prosvete. Zatim na Staljane, dok je on bio ambasador u Rusiji, u Moskvi, 1994-1998. I normalno, zadnja saradnja je bila na tome da je on bio recenzent moje najnovije knjige Rusija, Srbija i novi svjetski poredak i dao mi je tako drago da sam mi savjetio da sam ja ovu knjigu završio prvo zahvaljujući njegovim sugestijama. Znači, što se tiče Danila Ž. Markovića, verovatno malo ljudi zna da je to bio čovjek, izuzetan čovjek svjetskog kalibra i to izuzetna ličnost ne samo u tom smislu da je u nauci, Danilo je bio čovjek koji je postigao izuzetne domete u svim oblastima koje je se dodirnuo, i u politici, i u diplomatiji, i tako dalje. Znači, bio je spreman, imao tako veliko srce i veliku dušu da je bio spreman svim ljudima da pomogu. Kad bi ljudi znali koliko je on pomogao za vreme sankcija ovom kraju, Pirotskom okrugu, firmama da prežive, mi u to vreme nismo imali marketing, apsolutno niko ništa nije reklamirao, međutim, firme i Pirotske i u Babušnici, u Dimitrovodu, u Palanci, radile su u najtežim uslovima zahvaljujući tome što je Dača obezbeđivo pomoć koju su i ministri, i fondovi razni, tako da je pružali tim firmama, tako da i u najtežim uslovima kad drugi nisu mogli da rade, mi smo radili. Navešću vam primjer jedan, kako izgledala ta saradnja dok sam ja bio načelnik okruga. Na primjer, ja pozovem profesora koji je bio potpredsjednik vlade, imao svoj kabinet, poseban veliki, i kažem, treba mi sastanak sa tri ministra da bih obezbedio određena sredstva. Dođe Neško to i to vreme, telefonom sekretarica poziva tri ministra i sedaju preko puta mene. Šta li treba? Za 20 minuta, 15 minuta dok popijemo kafu, čaj i tako dalje, ja završim ono što mnogi ne mogu završiti 6 meseci, jer te ministre treba da jure, ne mogu da ih nađu nigde. Znači, sve što mi je potrebno, da li je to ministar privrede, da li je ministar kulture i tako dalje, zahvaljujući, znači, pre svega profesoru Dači Markoviću, koji je bio koji je izuzetno volio ovaj kraj. Mislim, čak i kad smo formirali Savet za razvoj Pirota, iako je Danilo bio ambasador u Moskvi, mi smo ga uključili i njega i profesora Đorđevića Pištolja i mnoge druge ugledne Pirotjance da pomognu Pirotu u granicama svojih mogućnosti. Tako da je saradnja sa Danilom bila izuzetna, a ja ću zbog gledalaca reći jedan kuriozitet, da je Danilo Ž. Marković rođen u malom selu koje zove Dol kod Bele Palanke, i da je to selo Dol dalo dve svetske ličnosti. Jedna je Danilo Ž. Marković, a druga ličnost je Rajko Mitić, legendarni fudbaler, legenda Crvene zvezde, koji je bio meni profesor na trenerskoj školi u Beogradu i u čijoj klasi sam ja diplomirao
ove 67. kao najbolji u klasi. I ovaj, svi su očekivali, pošto sam bio najbolji trener u velikoj saveznoj Jugoslaviji, da nastavim tim putem, međutim ja sam otišao drugim vodama, prosvetu, politiku, diplomatiju, tako da je. Profesor Anđelović, pretpostavljam da ste vi sa njim pre svega sarađivali na nekoj naučnoj osnovi. Uz zahvala što ste me pozvali u ovu emisiju, da dam sebi slobodu da ja sad vama postavim pitanje. Da li želite da govorim o profesoru Danilu Markoviću vezano za oblast nauke i pedagoškog rada? Da li želite da govorim o profesoru Danilu Markoviću kao državniku, ne kažem slučajno kao državniku, ili želite da o njemu pričam kroz posmatranje njegovog odnosa prema porodici, porodičnoj tradiciji i porodičnim odnosima? Ja bih volio da se dotaknemo svih stvari čisto da bi predstavili što bolje. Nisam slučajno postavio pitanje jer o nauci i pedagoškom radu mogu da pričam jer smo dugo sarađivali, imali zajedničke radove. Meni i nekim mojim kolegama je otvarao neka vrata koja, recimo, neki naučni radnici ne mogu da otvore nikad u svojoj naučnoj karijeri. Što se tiče politike i diplomatije, svi dobro znamo koji je njegov uticaj i ugled bio u Rusiji. Malo toga znamo koliko je on doprineo da u onim najtežim vremenima Savezna Republika Jugoslavija kako tako se provuče kroz sve te krizne momente. O tome se jako, jako malo zna. I na kraju, profesor Danilo Žamarković je bio odan tradicionalnim vrednostima i porodičnim vrednostima. Ja o tome mogu da pričam zato što je profesor Danilo Marković meni i kršteni i venčani kum. I to nije slučajno jer njegova porodica i moja porodica to kumstvo neguju preko 200 godina. Što je opet jedan kuriozitet u Srbiji. U Srbiji se ponekad kumovi znamo kako završavaju kumstvo. Naše porodice to kumstvo neguju preko 200 godina i nadam se da će se to tako protegnuti i u daleku budućnost. Zbog toga sam postavio pitanje o čemu najviše želite znati. Evo pričat ćemo o svemu, evo za početak onda da vas pitam. Profesor Marković je 94. postao ambasador u Rusiji, međutim, čini mi se da malo ljudi zna da je on već 89. imao počasni doktorat na jednom ruskom univerzitetu. Ne samo tad, on je još iz vremena kada je bio docent Niškog univerziteta, ja se tad nisam bio ni rodio, imao jako, jako dobre kontakte i veze u tadašnjem Sovjetskom savezu i njemu možemo da zahvalimo što su mnogi sovjetski akademici i ne samo sovjetski nego iz čitavog tadašnjeg istočnog bloka bili gosti našeg univerziteta u Nišu i davali težinu svemu onome što je tada rađeno. To je za mene već istorija, jer kažem, kada je počela ta saradnja, ja se još nisam ni rodio, ali i pre nego što je profesor Marković ušao u vode politike, njegov ugled je na svetskom nivou bio takav da jednostavno može samo toj činjenici da se skine kapa. I obično kad se pomene profesor Marković, onda se kaže on u Rusiji ima takve i takve pozicije. Ne smemo da zaboravimo da je njegova socijalna ekologija prvo doživjela englesko izdanje, da je bio gostujući profesor i u Velikoj Britaniji i u Sjedinjenim Američkim Državama. Tako da ograničiti naučni rad i ugled profesora Markovića samo na bivši Sovjetski savez, sadašnju Rusiju i zemlje bivšeg sovjetskog bloka je u najmanju ruku nepravedno. Upravo ovo što sam sada naveo, ta oblast, da dodam, on je inače jedan od pionira naučne discipline koja se zove socijalna ekologija, a koja je sad po mnogim naučnim segmentima hit. Naravno, ja nisam najkompetentniji da pričam o tome jer ja sam profesor pravnog fakulteta, ali zna se šta to znači u naučnoj javnosti i koliko to vredi u naučnoj javnosti i šta znači taj pionirski poduhvat, jer tamo gde su njegove knjige prevođene, ljudi koji su deo te naučne elite
su vrlo rigorozni i vrlo gusto sito imaju kada nešto treba da prođe ili ne prođe. E, to što su pionirski poduhvati profesora Markovića, to je i tekako prihvaćeno i na istoku i na zapadu. Gospodine Bogdanoviću, kažete da ste bili prijatelj s Danilom Markovićem. Koje su neke vaše prve asocijacije na njega? Pa, moram najprije da kažem da sam zahvalan svom pokojnom ocu, od koga sam nasledio to prijateljstvo, jer su njih dvojica u stvari generacija i prijateljevali su jako blisko i dugo. Uz Danila Ž. Markovića ja sam od svog oca nasledio razna prijateljstva tih eminentnih ljudi iz ovoga regiona, poput Dragana Nikolića, direktora, legendarnog direktora 1. maja. Dakle, mislim da je to jedna generacija koja je najviše dala ovom regionu, to je jedna plemenita generacija ljudi, a ja sam imao prilike da sa njima prijateljujem kasnije, evo sa profesorom Markovićem do kraja njegovog života. Ono što ja želim o njemu da kažem je nešto što se verovatno najmanje zna, a to je da je on jako dobro uz sve ovo izrečeno poznavao i privredu. On je, dovoljno je za njega reći da je bio ministar u nekoliko vlada, da je bio potpredsjednik vlade, da je bio dekan čak tri fakulteta, osnivač Niškog ekonomskog i pravnog fakulteta, Niškog univerziteta, ambasador u Moskvi, pa da to bude potpuno ispunjen život, a on zapravo je najviše bio naučnik, dakle, onaj deo koji široka javnost najmanje zna, budući da je to zatvoreniji ovaj stručni krug. A još manje se zna da je on bio vrlo dobar poznavalac ekonomije, privrednih kretanja i da je igrao veliku ulogu u regionalnom privrednom razvoju. Ovo što reče profesor Madić, ne postoji čovek kome on nije pomogao, a da mu se nije obratio. Ja sam iz ličnog iskustva mogu da posvedočim da je to baš tako. Tada sam bio u to vreme o kome pričamo direktor jedne firme koja je imala svoje poslove u Rusiji i u Rusiji sam imao česte susrete sa gospodinom Markovićem. Boravili smo čak i posle njegovog mandata diplomatskog, ambasadorskog i tada sam se uverio koliko je on cenjen ne samo u diplomatskim, političkim, naučnim, nego i u privrednim krugovima. On je bio jedan fantastičan medijator. On je bio čovek dobre volje, velikog znanja, iskustva, elokvencije, koji je znao da povezuje ljude. Koristim se ovom prilikom da razbijem jednu famu o tome, o kafani, o gastronomiji, o piću, po kome, zašto ne reći i to, takođe bio poznat profesor Marković. Međutim, nije to nikada bilo nekakvo uludo traćenje vremena po kafanama. U jednoj prilici smo on i ja bili u hotelu Mir, to je na ruskom je Mir svet, to je Sevov hotel u Moskvi, i za vreme doručka, a ruski je doručak obilan, jer to je glavni obrok u Rusiji, usred tog izobilja jela i pića, profesor Marković kaže meni, bogati Nebojša, gde ćemo da ručamo? Ja kažem, pa dobro, profesore, nećemo valjda sad o ručkom, kako nećemo? Pa moramo da odredimo ručak, jer ručak je centralni deo dana, to je stožer dana. A onda se u odnosu na ručak određuje šta radimo pre ručka, šta za vreme ručka, šta posle ručka. Šta je zapravo ručak? Ručak je institut kada se vode poslovni razgovori. I oni se najlakše vode za ručkom, jer tad je atmosfera opuštenija, ljudi su zadovoljni, jede se, malo se popije. Ako je dobro osmišljen ručak, onda on može da da jako dobre rezultate. Mi smo tada u Moskvi stalno imali ručkove, ali ciljane, zadate ručkove sa određenim ljudima i završavali obilje poslova. Naravno da je voleo da uživo je u hrani i u dobrom vinu. On je inače voleo da pije jagodinsku ružicu.
To je ružičasto vino spravljano od jedne endemske autohtone sorte grožđa koja se zove Jagodinka. I ja sam na sebe uzeo obavezu da mu nabavljam tu ružicu i evo koliko mesec dana pre smrti smo profesor Anđelović i ja bili profesoru Danilu Žamarkoviću u poseti. Onda smo ga obradovali jednim lepim ručkom, odeli smo catering iz kafane Špaj, a najviše se obradovao kad je video jagodinsku ružicu. Dakle, bio je čovek dobre volje, pomagao je ljudima, jako se dobro razumevao u razne oblasti života. On je meni čak pričao, u jednoj prilici su na jednoj vladi, kad se on umešao u neki zakonski projekat nekog drugog ministarstva sa pravnog aspekta. I kaže on meni nakon sednice te vlade, pitaju me, kaže, profesore, pa kako se vi razumete u pravo, misleći da je on sociolog, jer je on doktorirao sociologiju, najveći deo života se bavio sociologom, ali on je izvorno diplomirani pravnik, on je završio pravni fakultet, samo što o tome nije mnogo ni pričao, i čak je bio tužilac, jel da, profesor Anđelović, bio je neko vreme jedan mladi tužilac, saradnik u tužilaštvu u Nišu, da, tako da je to jedna kompleksna, široka ličnost, jedan plemenit čovek, uman, obrazovan, a ističem ovde ulogu, to svojstvo njegove ličnosti, da je bio čovek dobre volje prema svim ljudima. Profesor Anđelković, čuli smo da je uveo neke nove sociološke discipline. Koliko je to zapravo bitno za razvoj čitave nauke ovde kod nas? Najpre, dobroveče vama i vašim gledalcima. Da vas pohvalim za organizovanje jedne ovakve emisije, jer ovo jeste dug, veliki dug prema jednom, pa možda najvećih ljudi iz ovog kraja koji je. Tako da je ovo sa vaše strane jako pohvalno i ja vas iskreno vam se zahvaljujem i u svoje ime i u ime takvog jednog čovjeka, eto, koga sam imao sreće da poznajem. Najprije da kažem, ja sam profesora relativno kasno upoznao, upravo na magistarskim studijama, on nam je predavao, tada smo uvali 1991. godine i druge, ekologiju, tako da to jeste jedna nova naučna disciplina koju on zasnovao, kao što je rekao kolega, i jeste on u tom smeru, u tom vidu bio daleko vid, imao je viziju šta je, znači, šta se izazovi budućnosti. To je takođe i sa sociologijom rada. Jedan od utemeljivača sociologije rada jeste profesor Danilo Žamarković. Ono što hoću o njemu da kažem jeste činjenica, kolege su govorili o njegovoj dobroj volji, jeste da je on čovek, ja sam u jednom tekstu govorio o intelektualcima i upravo sam imao i njega u vidu kada sam to govorio, da imate intelektualci koji potiču iz naroda i koji ostanu uvek narodni i koji pišu za narod i koji vole svoj narod, nikad se ne odrode od naroda. Takav je bio dan. Imate intelektualci koji se odrode od svog naroda, postaju rodomrzi, što bi rekao Zoran Avramović Dača, izvinjavam se, ali on je insistirao da ga tako zovemo kada završimo fakultete. Pa svi su ga zvali, narod ga je zvao, da. Đaci ga zvali, Dačo, care, mislio sam ja to da pričam. Tako je. On je, evo ja, u spomena na njega upravo koristim taj termin koji je on insistirao da upotrebljavamo u razgovoru. Dakle, on je uvek ostao narodan čovjek kome uvek možete da priđete u bilo koje, da kažem, doba dana da ga pozovete za savjet i tako. Ja sam imao prilike od njega, jer od velikih ljudi možete mnogo da naučite. Učio sam od njega i mnoge stvari sam naučio. Evo vam za početak ću ispričati jednu, on je čovjek puno anegdota. Ja sam bukvalno upijao od njega i koristio svaku priliku da budem sa njim u društvu. I poslednjih dana svaki moj odlazak za Niš koristio sam da svratim kod njega, on je voleo razgovor, dugo smo pričali, čak ponekad malo i pred ja ustanem, imam neke obaveze da krenem, ajde još malo i tako, ali uvek mi je bio prijatan razgovor. Ali uvek ću se sećati te situacije, dakle, završili smo predavanja, dolazi ispit na Filozofskom fakultetu u Nišu i bio je jun mesec, onako malo toplo, mi otišli u neke košuljice, pojavljujemo se na ispit, da, profesor nas pogleda, gde ste vi krenuli? Pa na ispit, profesor. Nazad, za nedelju dana sam u Leskovcu,
dođite sa kravatama, sa odelima, dakle, poštujte svoju profesiju. I od tada ja stvarno nikad nisam otišao na predavanja ili na bez kravate, bez odela, i evo i ovom prilikom, dakle, u spomen na njega, znači ta. Dakle, od njega ste uvek mogli da naučite mnoge stvari. Punje anegdota, punje života, tako. Naravno, o nauci ne treba trošiti reči, on, rekao je profesor, mnoge njegove, a to je upravo pokazatelj vrednosti njegovog dela, što su mnoga njegovi udžbenici prevedeni i ne samo na ruskom, nego i na ovom zapadnom tržištu, što bih rekao. Tako da. Htio bih da dodam nešto što sam zaboravio malo pre, ono po čemu će profesor Dačo Marković ući u istoriju srpskog školstva, to je da je vratio gimnaziji. Da, to sam mislio da pričamo o tome. Koje je ukinuo Stipe Šuvar 81. godine. Ukinuo je... Dobro, Jugoslavija imala razne eksperimente u svim oblastima. To je bilo jedno od najbrutalnijih. Znači, zbog čega su ukinuti gimnazije? Ukinuli su kao buržoaske i elitne škole. Znači, ne sme da postoji elita. Svi moramo da budemo... Proglašen je princip školovanja iz rada i uz rad. Znači, prvo završi za drvodelca, pa posle ideš na fakultet i tako dalje, što je bila katastrofa. Znači, Stipe Šuvar je uvoj jedan sistem obrazovanja koji se zove ovo UO, obrazovno-vaspitna organizacija usmerenog obrazovanja i tako dalje, umesto gimnazije. U gimnaziju su ubacili smer drvodeljaca. Ja se sećam kad su, to su učenici koji su imali prosek 1.0, ne znam tako da, znači po 10 jedinica plus ima iz fizičkog i tehničkog ima ocenu C, pošto je ABC, pa on dobije vitamin C. Taj nivo otprilike. Pokojni direktor gimnazije Peda Faši je dobio nervni slom, da gimnaziju pretvorio u jednu školu koja do juče bila izbacivala svetske šampione, olimpijske šampione u matematici, prvaka Jugoslavije iz Francuske i tako dalje, iz fizike. Od sada je pretvaraš u jednu školu koja treba da školuje drvodece, ne znam i tako dalje. To je bilo ludilo totalno. A šta je suština bila? Stipe Šuvar je toliko izmislio novih zanimanja da je to bilo, to je bilo skaradno, ne znam, da se neko seća. On je podelio, na primjer, profesiju berberin. Na nosač pene, na levu stranu ulica, na nosač pene, na desnu stranu, i brijač, taj treći ga brija. Znači, taj debilitet je uništio srpsko školstvo. Profesor Danilo Ž. Marković je to uvideo, čim je došao za ministra prosvete, odmah je izvršio reformu i vratio gimnazije na njihovo mesto. Gimnazije su elitne škole koje društvo vuku napred. Naši gimnazijalci, kad odu u Ameriku, za dve godine doktoriraju, oni odskaču od svih tamo. Izjednačuje, izvinite, profesor, izjednačuje plate prosvetnim radnicima na teritoriji cele Srbije. E, i to, tako je. To je takođe istorijski opravljeno. Znači, to mora da se naglasi, jer, pazite, bez toga, mi bi danas, danas se pokušava ponovo sa Bolonjom da se vrati, da se uvede debilizacija. Međutim, to je i drugi problem. Ono što kolegi koji su govorili o njegovom doprinosu, ja sam prisustvovao njegov naučnom skupu povodom 80 godina života i 55 godina naučnog rada koji je držao na Filozofskom fakultetu u Nišu pre 5 godina. Znači, tačno 85 sad kad imam. I onda sam čuo od kolega i profesora, doktora Zorana Aranđelovića, kome je Dačo predavao i vodi ih na ekskurziju u Moskvu. Kaže, sve što je planirao u životu, sve što je planirao, on je plan realizovao detaljno. Znači, od profesora, dekana, ne znam, tako, jedino, i kad ih je vodio u Moskvu na Crveni trg, na studente kada pozove, zapamtite, to je bilo 60 nekada, zapamtite, ja ću jednog dana da budem ovde ambasador svoje zemlje. Mi smo se kada smijali kao, kakve ambasador, međutim, na bilo je stvarno bilo. Jedini plan koji nije uspio da realizuje, znate li koji je? Nije mogao da postane rektor Niškog univerziteta zato što je zahtevao da se nabave pisaće mašine na ćirilici, jer u Nišu celom je postojala samo jedna mašina. Svi su na latinici kucali i proglasili se kao nacionalistu. Normalno, zbog toga je morao da beži iz Niša, jer je totalno bilo nemoguće dalje raditi napredak. Otišao za Beograd i tako dalje. Tako da i to treba znati da, pazite, uništavanje ćirilice i nacionalnog identiteta Srba, to nije od juče. Dače se oštro suprotstavio tome, jer je video to vodi u uništenju i dalje nas uništavaju, ali totalno bi bili uništeni kada bi zaboravili ćirilicu. Ovo napominjem da bi se ipak znalo kakav je čovjek bio Danilo Ž. Marković,
koliko je vodi računa i o nacionalnim interesima, a ne samo nekakvim uskim, lokalnim i tako dalje. To je nešto što mora da se naglasi. To je jedan od segmenata njegovog delovanja. Profesor Anđeloviću, a koliko je to neko njegovo pionirsko delovanje u oblasti, raznim oblastima Niškog univerziteta, veoma bitno sada, s obzirom da u Srbiji su puna usta priče o decentralizaciji, to je postao modern termin u poslednjih 10 godina. A koliko je stvaranje tog nekog jakog Niškog univerziteta zapravo doprinelo stvaranju te neke regionalne svesti? A, svi pričaju o decentralizaciji, a decentralizacija... Niko je ne sprovodi. Kako su govorili, 1944. kada je počeo puzeći državni udar komunističke partije, pa su onda njihovi agitatori tu i tamo govorili, kada dođe komunizam, svi ćemo da živimo u Beogradu. A izgleda i dan danas postoje neki koji misle da ispod Save i Dunava ne žive Srbi. Ja često imam običaj da kažem, Niš da nema univerzitet, aerodrom i klinički centar, bio bi obična Palanka. Kad napravimo sad digresiju, vidimo šta je u stvari profesor Dača Marković kao jedan od utemeljivača i pionira u razvoju Niškog univerziteta dao ovom kraju. Jer to nije samo univerzitet grada Niša, to je univerzitet čitave jugoistočne Srbije, pa i središnjeg Pomoravlja, jer kod nas studenti iz Kruševca, imamo studenti iz Kraljeva, dakle, centralna i južna i jugoistočna Srbija, u stvari Niški univerzitet je mesto gde oni dolaze da steknu to visoko obrazovanje. Svi utemeljivači Niškog univerziteta su u stvari imali dalekosežne i dalekovide ciljeve i naravno postoji sad neke tendencije, bilo je nekih suludih ideja da se Beogradski univerzitet proglasi za nacionalni univerzitet, a svi mi ostali da budemo eto tu kao nešto integrisani. I to je nova reč koju smo učili od ali to je još jedno još jedan neuspešni pokušaj slepe primjene nečega što možda tamo negde funkcioniše, ali ne može kod nas da profunkcioniše. Jednostavno, sistemi su drugačiji, odnos prema nauci i prema razvoju univerziteta je drugačiji i ne može baš svaki pelcer bilo gde iz sveta da se primeni u nekom drugom sistemu vrednosti. Naše komšije iz Bugarske nisu prihvatili Bolonju onako kako smo ih prihvatili, Bugarske članice Evropske unije. Znači, nigde ne piše da baš tako mora. Ali to je jedna široka tema i plašim se da se ne udaljimo od onoga što je osnovna tema večeras, a to je razgovor o liku i delu profesora Danila Žemarkovića, jer to je jedna kompleksna, slojevita ličnost, po meni već istorijska ličnost, jer kad napravimo sad analizu svega onoga što je on dao i svom kraju i svojoj državi i šta znači i u nauci i uopšte, vidimo da jedna takva ličnost zaslužuje ne samo jednu emisiju, nego jednu jako, jako široku priču. Možda naučnu raspravu. Ne samo naučnu raspravu. Nauka je jedan segment, jednu životnu raspravu. Jer kad se govori o liku i delu profesora Danila Ž. Markovića, u svakom segmentu života, vezano za svaki segment života, može da se izvuče po nešto što ostaje za buduće pokolenje. Ne samo to što radi u nauci, nego i brojne anegdote. I sad, naravno, nama bi trebalo jedno desetak, ma kakvi desetak, i više emisija da anegdotski napravimo jednu retrospektivu života i rada profesora Markovića. Žao mi je što nemamo dovoljno vremena za to. Evo, ako hoćete, ja ću vam ispričati jednu. Samo jednu. Ako smo tu na kraju, treba ga osvežiti i sa tog aspekta. A ona pokazuje mnogo toga. Jednom smo šetajući Moskvom došli do jedne od onih 7 staljinki u onih monumentalnih, grandioznih zgrada u Moskvi, gde je bio bilo ministarstvo odbrane. Onda mi je on rekao, vidiš, Nebojša, kaže, ovde sam imao jednu veliku, veliku neprijatnost, ali sam, kaže, iz toga
ispričao mi je to. Šta se je zapravo desilo? Mi smo u to vreme imali neki gaf diplomatski prema Rusiji. Ne znam tačno šta, da li je, sećate se, profesore, kada smo podržali pučiste protiv Jelcina ili kada ih nismo obavestili o Daytonu, o priprema za Dayton. Biće da je ovo drugo. Uglavnom, Rusija je... Pučiste smo podržali 92. Rusija je bila veoma ljuta, što je za nas tada bilo katastrofično. Mi pod sankcijama zapadnog sveta, još samo nam fali da nam okrene leđa i Rusija i onda smo nigde. I saopšteno je iz Beograda, od predsjednika Miloševića, da ambasador Danilo Žamarković mora da ode u Ministarstvo odbrane i primi protestnu notu. Kad mi je to rečeno, kaže Dača, smrzao sam se. Znao sam odmah šta to znači. Nisam, kaže, trenuo te noći, spremajući se za to na koji način da pokušam da to amortizujem. I kaže, nešto sam smislio. Stojimo pred zgradom i on kaže, evo, ulazim ja na ova vrata, a vrata su visoka 22 metra. Inače je Moskva pravljena tako da svakog ko dođe tu učini malim. I u carsko i u sovjetsko vreme. Ulazim ja, kaže, već je bilo jasno da ne valja time što se demarš prima u ministarstvu vojnom, a ne u ministarstvu spoljnih poslova. Ja ulazim tamo, zal, hala ogromna, u dubini 100, ogromna 100, tamo naređen ceo general štab, a ovamo samo jedna mala stolica, bukvalno kao pružerička klupa. Ja dođem dotle, stanem, načelnik generalštaba kaže, sedi, ja sednem. I sad je usledilo jedno pitanje za koje sam se ja uhvatio, kaže, kao za slavčicu. A pitanje je bilo, pošto to nije ništa lično, to nije upereno protiv mene, oni moraju mene malkice tu da aboliraju od te sveopšte situacije. Kaže, šta će vama, profesore, ovo da budete ambasador? Pa vi ste ugledni profesor univerziteta. Kaže, otkud vi u ovakvoj poziciji, nezahvalno i tako. I kaže on, ja kažem, ako mi dozvolite, ja ću vam ovo objasniti malo šire. E sada ja skraćujem priču zbog ove TV emisije. On kaže, znate kako, ja sam postao od moje države, kao neko ko govori ruski jezik, koji je objavljivao radove u naučnim časopisima u Rusiji, koji je rusofil, koji je osim što je patriota, Srbin, srpski patriota, i poštovalac velikog ruskog naroda. Ja sam, kaže, sa svojom porodicom, još dok su mi deca bila mala, koristio ferije da sednem u auto i da obiđemo, svake godine obilazimo jedan deo Rusije. I kaže Dača, pošto su oni generali, ja počnem da im nabrajam relacije, sela, događaje, planine, kombinujem to sa ruskom literaturom i tako dalje. Oni me gledaju. Kažem ja, ali najznačajniji događaj koji je u stvari determinisao ceo moj život desio se 1944. godine u Beloj Palanci. Oktobra meseca, početkom oktobra meseca, osjećalo se da će Palanka biti brzo oslobođena od okupatora, od strane ruskih trupa koje su nadirale sa istoka i već 8. septembra oslobodile Pirot. Znači, pitanje je samo dana kada će doći u Palanku. Nemci se već pakuju, povlače, Bugari menjaju znamenja, stavljaju petokrake, čak ni položene menju, nego samo okreću puške na drugu stranu i najlazi vest o nastupanju ruske vojske. U Palanci radost. Žene, kaže, spremaju šta se ima, peku pogače, zaklana pile, mi deca vidimo da se nešto veliko sprema, uznemirenje, ali radosno jedno uznemirenje i osvane taj dan. Dolazi ruska vojska, otud ja ih čujem, kaže, kako tako nastupa, i kaže, da će počnem ja da pevušim jednu rusku koračnicu. Ide ruska vojska, narod baca cveće, žene daju ljudima šta su im spremile vojnicima, moja majka, kaže, tutne pečeno pile i pogaču jednom ruskom vojniku, a on u znak zahvalnosti uzme i zagrli mene ovako maloga i poljubi me i podigne me ovako iznad. Kaže, ja sam u životu bio na raznim pijedestalima, bio sam i dekan i ministar
i ambasador, ali nikad se nisam osjećao moćnije nego tada na rukama iznad glave ruskog vojnika oslobodioca. Onda me, kaže, ponovo zagrli, ja ga gledam, on skine, kaže, kapu i da mi kapu. Da mi kapu, rusku kapu s petokrakom i kaže, da ću ustanem ja, izvadim kapu i stavim ravka, to je ova kapa, kaže. I mene od tada, kaže, zovu Dača Rus. Kaže, oni me gledaju, nabilo se malo emocijama, uze načni igra štaba, onaj, demarš, pocepa, kaže, ono, baci u kantu, kaže, ovako mi ću narodu ja dokrećem, leđa, udari, kaže, rukom u sto, kaže, vodka, napijemo se, mi dođe, muzika, nema ništa od procesne note. Ja se kasno uveć, kaže, vratim pijan u ambasadu, a bezbednjak ovako strese, kaže, pa Milošević je zvao 100 puta, on ga je, pusti Miloševića, kaže, reci da ste u redu i odem da spavim. I vidite sad koliko je tu u toj priči, koliko je tu sublimisano i znanja, i iskustva, i patriotizma, i dosetke, narodske diplomatije, i tako dalje. Ali eto, mi smo, zahvaljujući toj njegovoj, što kaže profesor, jednoj kompleksnoj, slojevitoj, bogatoj ličnosti, izbegli ruske sankcije. Gospodine Đokoviću, vi kada ste upisivali, kažete, upoznali ste ga na magistarskim studijama, jeste, koje su bile prve vas asocijacije bile na njega pre nego što vam je postao zvanično profesor, s obzirom da je bio jedan od, čini mi se, najspominjanijih ljudi tokom 90. godina? Jeste, tu nema dileme, znači o njemu smo upravo slušali puno takvih priča. Mitove praktično. I naravno, kada čujete toliko lepih stvari, znači, apsolutno nismo čuli ni jednu ružnu stvar o njemu, da neko nešto ružno priča, svi su ga hvalili i onda smo nestrpljivo čekali kada će se pojaviti taj dan da, eto, krene njegove predavanje. Mogu vam reći da sam bio opčinjen, jer on... On ima takav i stil pisanja i tako priča, bukvalno svaka njegova reč je puna emocija, ono čemu. Tako da njegove predavanja smo bukvalno gutali. Ali jednu stvar hoću da ne zaboravim, kada ste pominjali, malo čas pitali ste za univerzitet u Nišu, i ovde postoji, da nam najmanje ruku da kažem, zabluda i pogrešna priča, eto, profesor Danilo nije pomogao Pirotu da dobije fakultet. Pirot nema fakultet i ja vas pozivam da vi ozbiljno pokrenete tu priču, jer Pirot zaslužuje da ima, jedine ovakav grad te vrste veličine da nema fakultete, to ima daleko sežno negativne posljedice. Ali kad je bio ministar prosvete, tada je bila reforma ovih viših škola učiteljskih i Pirot je ostao kratkih rukava. Ovde su u Pirotu govorili, eto, Dača nije hteo da pomogne. Potpuno pogrešno. Znači, govorim vam, pitao sam profesora na jednom naučnom skupu, kažem, profesore, eto, priča se u Pirotu, zašto niste hteli da pomognete, recimo Radmilo Bogdanović je samo mrdnuo prstom, Jagodine dobila, iako imala manju tradiciju od Pirota. On kaže ovako, ajde ne pričaj, on je tako pričao, ne pričaj gluposti, Pirotjanac, niko iz Pirota nije mrdnuo prstom, je hteo fakultet. Dakle, o tome, ako budete nekad, ja ću vam detaljno pričati, ali je činjenica da upravo Dača bi sigurno pomogao i Pirot bi imao davno fakultet da je neko iz Pirota hteo. Prvo iz te učiteljske škole, a onda i iz grada, ali najviše iz učiteljske škole. Tako da, on je uvek bio spreman, da nismo ga dovoljno iskoristili. Pogotovo i u Palanci slično pričaju, često se to kao, eto, nije nam pomogao. Pa nije vam pomogao zato što nije niko iz Palanke imao takve inicijative, ono što pominjuje profesor Neško, znači kada, bilo u kojoj situaciji da ste nam se obratili, ja znam, recimo, evo, oko saveta, oko knjiga koje sam pisao, znači uvek sam njemu slao da mi da savet i uvek je pročitao bukvalno do detalja i govore, ej, ovo izbaci, ovo promeni i tako dalje. I ovo hoću da kažem, ono što profesor kolega pominje o njegovom tradicionalizmu. Iako je on dete komunista, ja često
imam, da kažem, negativan stav prema komunizmu zbog odnosa prema tradiciji, diskontinuitetu koji su učinili prema veri. Ali tu pokazuje ono što sam malo čas rekao, da je Dača iz naroda i da je taj gen narodni kod njega uvek prevladavao. On se nikad nije odricao od tradicije, iako je ostao veran marksističkom, da kažem, duhu, on je uvek poštovao tradiciju i ostao veran srpskoj tradiciji. Dopustite, samo nešto da kažem na ovu temu oko tog fakulteta u Pirotu, da ne ostane nejasno. Dača je voleo Pirot i voleo je naravno ceo ovaj kraj. Međutim, njegov koncept studiranja je bio drugačiji. On je govorio treba studirati u velikim centrima. Treba da đaci, da studenti imaju mogućnost da se druže sa studentima drugih fakulteta, da idu u pozorišta, u operu, u bioskope i tako dalje, da se između sebe u velikim centrima. Zamislite, kaže, eto Vranje, na primjer, on je meni govorio, Vranje ima fakultet. I sada imate jedno dete koje se rodi u Džepu, to je jedno selo kod Vranja, tu završi osnovnu školu, pa srednju školu, ne znam, u Vladićinom Hanu, pa fakultet u Vranju, i on će, kaže, da nosi razvoj Simpa i toga kraja. Neće, a u životu, kaže, nije mrdnuo 100 km u prekuće. Da, praktično. A inače, evo, kada smo se obratili i to već je bio bolestan i ostareo, to je pre 5-6 meseci, kada smo mi kao okružna komora Pirot, gde sam ja savjetnik predsjednika, pravili naučni skup u Pirotu, on se odmah odazvao i bio je član odbora programskog i svojim imenom i specifičnom težinom koje nosi kao naučnik je doprineo da tu dođe puno profesora i Pirot je imao, mislim, prvi naučni skup u svojoj istoriji, eto, zahvaljujući pored ostalog i neizbežnom Danilu Žamarkoviću. Ako dozvolite, pošto smo otvorili temu, kolega je rekao dete komuniste, par, eto, to su, neko će to nazvati porodičnim pikanterijama, ja bih rekao, to je deo istorije naših porodica. Govori o tome koliko je Dača bio širok i kako je umeo društvene odnose i društvo da gleda ne sa ličnog, nego sa jednog širokog aspekta. On je rano ostao bez oca, 44. godine čuvenog Žiku Markovića su ubili pripadnici, oni su se zvali Jugoslovenska vojska u otačbini, pitanje je koliko su taj Baši Bozu, koliko je imao veze sa bilo kakvom centralom, koliko je podlegao kontroli svoje centrale i samom vrhu ravnogorskog pokreta. Uglavnom, on je početkom 44. godine, to je mislim bilo proleće, od strane njih je uhvaćen i streljan, proveden kroz nekoliko sela da se za primjer eventualni saradnici i simpatizeri zaplaše. Naravno, nepristojno je, a ja imam i amanet da imena tih ljudi koje ja znam, njihovi potomci su sada neki znameniti Srbi, neću govoriti o imenima, govorit ću o situaciji. I on je rekao njima, kaže, pa evo Rusi samo što nisu, zašto mi sad među sobom? Međutim, takav je odnos bio, a on je ubijen u kasnim razgovorima, pošto ja predajem istoriju države i prava, pa onda sam gledao da od kuma ukradem sve što mogu da ukradem vezano za moju struku, jer nauka nije samo ono što se pročitalo u knjizi i u izvoru, nego je nauka i živa reč. Da nije te žive reči, ne bi ni bilo istorijske nauke. I kroz duge razgovore sam ja od njega dobio i neke vrlo zanimljive, neka vrlo zanimljiva kazivanja, recimo o ravnogorskom pokretu, o odnosu ravnogorskog pokreta prema Sovjetskom savezu, o ličnom odnosu Draže Mihajlovića i Staljina. Jednostavno, nije uobičajeno da neko kome je taj pokret naneo zlo i ostavio ga siročetom, znači je imao 11 godina kad je ostao, 12. godina mu je bila kad je
ostao bez oca, bez trunke mržnje i bez trunke osvetoljubivosti je govorio o tome kao o jednom istorijskom trenutku i jednom istorijskom procesu, imajući simpatije. Kolega Bogdanović je bio i prisutan kada smo jednom slušali tu dugu priču vezanu za tu temu, imao simpatije i za patriotske atribute Ravnogorskog pokreta. Pre svega ih je smatrao antifašističkim pokretom. I govorio je, mi imamo dva antifašistička pokreta i time treba da se dičimo. Mm-hmm. A to što su oni između sebe imali unutrašnja trvljenja, to je nešto što se tiče samo nas, ne i eksternog sveta. Profesore Mladiću, Danilo Marković je 90. godina smatran jednim od najuticajnijih i najmoćnijih ljudi u Srbiji, pre svega zato što su stalno pričali o tome da je on lični prijatelj Mirjane Marković i Slobodana Milošević, i kao glavni primer je navođeno to što je on bio njen profesor, zapravo Mire Marković i njen mentor. Koliko on koristio taj... Nije on bio mentor, Mirjane Marković. Ljubiša Mitrović je bio, profesor Ljubiša Mitrović je bio mentor. Ali postojala je ta priča o njihovoj bliskosti. Sad ću da vam ispričam nešto što vjerojatno mali broj ljudi zna, pošto sam ja bio 4 puta kod profesora Dača Markovića, vodio delegacije, rekao sam, u Moskvu, i kad sam postao konzul u Sofiji, gde je ambasador bio Radoslav Mirković, on mi ispričao jednu vrlo zanimljivu priču o tome koji je najteži trenutak u životu bio Danila Markovića. Odnosi se baš na Miru Marković. Danila Marković imao neprijatelje velike u okruženju i u političkim krugovima i tako dalje. Nikad nije htio da izigrava nečijeg slugu. Danilo je bio autentična ličnost koji nije mogao da podlegne bilo kakvim ucenama da on radi za nekoga, za neke pare i tako dalje. To je apsolutno bilo nemoguće. Da bi mu napakostili, organizovali su promociju knjige Mire Marković u Moskvi. I normalno ti sponzori koji su to organizovali nisu obavestili ambasadora, on nije uopšte bio poznat. Žena predsjednika, znači, dolazi na aerodrom u Moskvi, nema ambasadora, ne čeka je. I naravno nastaje skandal, zove, kaže, bojkotuje me ambasador i tako dalje, nastaje skandal. I onda mi priča profesor Radoš Miljković, ambasador. Kaže, Neško, u neku dobu, kada zove me Slobo i kaže, slušaj, Radoš, spremaj se, ideš za ambasadora u Moskvi. Zašto u Moskvi, kaže, ste što? Dača će biti smenjen, on nije dočekao Miru, on je prvo da ja tebi kajem Slobo, pošto da ti se nije razgovarao, imao veliki autoritet. Jedini čovjek koji je smeo da odbije Slobo, on je odbio da bude ministar inostranih poslova u mom prisustvu, kad sam bio načelnik i konzul isto vreme. Da ja tebi kažem, Dača je moj prijatelj, i to što pričaš da on nije, to mu je namešteno reći od koga i tako dalje, ja ne idem u Moskvu, Dača će ostati tamo. I retki su ljudi koji bi tako postupili, znači on je spasao svog prijatelja, oni su veliki prijatelji, sad je bio na sahrani, iako je dosta zdravstveno opustio. On je spasao Danila Markovića, izgurao je ceo mandat, znači 4 godine u Moskvi, i to je jedna priča koja govori o tom odnosu, znači ima tu puno iskrivljavanja. To su spočitavanja. Da, spočitavanja, da vam. Ono je mogo da nekome pomogne naučno da doktorira i tako dalje, ali da bude nečiji sluga, ne postoji taj čovjek koje može Daču da slomi i da mu naredi da uradi nešto. Pa evo vam još jedan primer. On je bio visoki funkcioner SPS-a i posle opustoši oktobra, kada se desila promjena, šta se dešava? Jedan odijum negativni, jedna haranga na sve SPS-ovce, ne i na Daču. Da, tako je. Nikad ga DOS nije u negativnom kontekstu spomenuo uopšte. A u jednoj prilici trebalo je njemu da poveže neki staž, neka administrativna usluga niskog ranga. Međutim, tada je toliko bilo negativnosti u etru oko toga, da on meni, znajući za moje prijateljevanje sa Rašom Lazarevićem, tadašnjim našim diplomatom, ambasadorom u Brazilu, a inače visokim funkcionerom Nove demokratije, on meni kaže, daj Boga ti Nebojša, vidi sa ovim tvojim drugarom tamo da mi u ministarstvu nešto povežu. Ja kad sam pozvao Rašu, on kaže, za Daču,
Pa Đorđe može da ušeta ovde na belom konju, kaže, u ministarstvu. On je legenda ovde, ovde se u svim kuloarima ministarstva pričaju samo anegdote o njemu. Ma kaže, kakvi? Prvo to mi dače ljudina, kakva Mira Marković, kakvi bakrači. Bližimo se polako kraju emisije, želim sve da vas pitam, s obzirom na petak i danas, preživjeli smo četvrtak na petak, mnogi su najavljivali početak Trećeg svjetskog rata u četvrtak uveče. Prema nekom vašem mišljenju, s obzirom da ste ga sva četvorica poznavali, kako bi on video čitavu ovu situaciju i da li ga uopšte interesovao taj neki globalna politika? Ne da ga je interesovao, da je o tome sve znao. Dugi naši i dnevni i noćni razgovori, malo je vremena, ali samo jedan segment, on je još pre jedno 15. godina predvideo ove pravce razvoja na globalnom nivou i u međunarodnim odnosima, jer surovi kapitalizam koji ne vode više države nego vode korporacije je zaboravio da socijalne tenzije mogu nekad da dovedu do sukoba ogromnih razmera, a da se uopšte ne primete ti tokovi. Tako da je Dača ne samo da ga je interesovalo, nego i tekako, on nikada nije svoje kontakte i na istoku i na zapadu gasio, bio je do posljednjeg dana svog života u kontaktu sa ljudima sa kojima je negovao prijateljstvo i tekako je znao šta se događa okolo i tekako je interesovao, a i umeo je i da predvidi šta će se dogoditi i na unutrašnjem i na spoljašnjem planu. Gospodine Mariću, ja ću da izrazim svoje iskustvo s obzirom da sam u ovoj knjizi Rusija, Srbija i novi svjetski poredak koji sam počeo da pišem 2004. u uvodu napisao da će 21. vek biti vek bitke za Rusiju i vek bitke za čašu vode i uglavnom predvidio ovo što će se dešavati danas. I normalno kad sam zamolio profesora Daču da mi bude mentor, on je uzeo to pročitao za jednu noć. Ujutru me zove i kaže, Neško, ti nisi svestan šta si napisao. Zašto, profesor? Pa kaže, ti si mogao 3 doktorata da izvučeš, da braniš na ovim tezama i tako dalje. I sad, normalno, dao mi je sugestije, kaže, zbog ove tvoje tvrdnje za sledeće savjez bezbedne, zbog ove moraš da trenutno i tako dalje. Tako da je njegovo vidjenje situacije, otprilike ono što sam ja u uvodu naglasio, da ukoliko političari, petorazredni koji danas na zapadu vode politiku, i koji šire antirusku histeriju, ne shvate da guranje sveta u nuklearnu katastrofu ili apokalipsu vodi do toga da će svet vratiti se u kamenu dobu, ono što upozorava Einstein. Ne znam, kaže, čime će se voditi Treći svetski rat, ali sam siguran da će se Četvrti svetski rat voditi kamenicama. I on je strahovito se plašio od tog razvoja nuklearnog oružja i znao koje su njegove moći. Prema tome, kada danas posmatramo ove ljude koji na zapadu prete, ja sad ću ja nove lepe pametne raketnici i tako daje da pošaljem, a očigledno da ljudi koji vode svetsku politiku nisu svesni da savremeni nuklearni potencijal, dve supersile, može 50 puta iz korena da uništi sav živi svet na planeti. Dve podmornice, jedna ruska i jedna američka, su dovoljne da unište dve poluopte zemlje. Znači, toliko je opasno da mene čudi da je globalizacija dovela do takve debilizacije da nema nigde u svetu reakcije da su trgovi i ulice zakrčeni, se radi o opstanku čovečanstva. Ukoliko dođe do nuklearnog rata, znači, period poluraspada uranijuma je 4,5 milijarde godina, nestaje za sva vremena ljudska civilizacija. To što su oni kopali neke bunkere, rupe i tako, misle da će pobediti u ratu pa će preživjeti, pa to mogu samo debili da misle. Ja sam u članku jednom koji je objavljen pre par meseci u nekom listu pod nazivom Neoliberalizam grobar čovečanstva, napisao da svet u kome o sudbini čovečanstva, znači 7,5 milijarde, odlučuju političari sa nadimkom, besni pas, luda krava, ludi konji i tako dalje, nema nikakve šanse da preživi. Neće dočekati ni 21. godinu 21. veka kao oni. Danas me, nažalost, demantovao besni pas, koji je zaustavio Trumpa, jer on zna koje su posledice toga. On je na sednici rekao, mi nemamo pouzdane dokaze da je to baš bio napad, da čekamo još malo, jer on zna da je to kraj čovečanstva. Nema pobednika u tom ratu.
Samo, Danilo, ne znam koliko me poznato, napisao je niz članaka protiv globalizacije, upozorava na opasnosti. Jedna od njegovih malih knjiga, ali vrlo vrednih knjiga, je Globalizacija i ljudska prava, gde je upravo najviše govori, upozoravao o kršenju ljudskih prava i gde se zalaže za jedno humano čovečanstvo. Dača, ono što se malo čas spomenuo, je stalno, to smo puno od njega, tu ljubav prema srpskom narodu, od njega smo mnogo naučili na svim predavanjima, jako je bio, znači, kosmopolita po opredeljenju, je stalno govorio o značaju pravoslavlja. I jedan od ključnih razloga stalne ove borbe i ono što je globalizacije, jeste upravo borba protiv pravoslavlja. Protiv pravoslavlja. Dakle, tu nije samo, naravno, i materijalni interes, ali i jeste borba protiv pravoslavlja. Gospodin Danović, pa odgovorit ću na ovo vaše pitanje jednim konkretnim podatkom. Dakako da je Danilo Žamarković poznavao globalne svetske odnose, jer je on bio fantastičan analitičar na bazi znanja ogromnog koje je imao i informacija kojima je raspolagao. U vreme kada je buktalo ono takozvano muslimansko proleće, arapsko proleće, ja sam tada sa njim nekim drugim povodom razgovarao, pa smo se dotakli te teme. Onda je on rekao, evo vidiš, Nebojša, kako se u borbi za demokratiju celog sveta zalaže Amerika, a onda slučajno u tim zemljama se otkrije i nafta. A onda kaže, ali znaš li dokle će ovdje? Do Sirije. Sirija je, kaže, tačka koju Rusija neće dati. Tu kada dođe do Sirije, tu je kraj. Tu Rus zaustavi. Eto, to je rekao tada. Tako je. Očigledno da je sad vremena prekratko da bi se dotakli svih tema i interesovanja profesora Danila Markovića. Ja se nadam da ćemo na neki način nastaviti celu ovu priču i pretpostavljam da ćete i vi kroz određene tekstove ili se podsjetiti njega. Meni ostaje da vam se zahvalim na vremenu i hvala vam još jednom što ste bili gosti televizije Pirot. Hvala vama na pozivu i na temi. Dakle, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Oni kažu. Večeras tema naše emisije bio je život i delo profesora Danila Ž. Markovića iz našeg komšiluka, čovjek iz našeg komšiluka iz Bele Palanke, ali koji je ostavio očigledno veliki uticaj na naučni život i rad kako u Srbiji, tako i šire. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, ja vas pozdravljam i naravno pozivam vas da ostanete i dalje sa nama. Prijetno!